Poznata rock grupa Van Gogh nastupit će u subotu od 21 sat na Omladinskom stadionu u Pirotu. Cena karte je 500 dinara. Koncert organizuje Dom kulture Pirot u sklopu Pirotskog kulturnog leta. Zaista nemamo drugu alternativu, nemamo gde da budemo sem na Omladinskom stadionu. Ako bismo se odlučili da se prebacimo, ne znam, u sportskoj hali, svi koji su bili na nekom od koncertu tamo znaju da su loše ozvučenje tamo, tako da verujemo da će nas vreme ovog puta poslužiti i da ćemo moći da uradimo na Omladinskom stadionu. Verujem da će zaista biti lep koncert. Pre 7-8 godine kad su bili, zaista je bilo divno, pa nema razlog da ne bude to i sada. Letnji sajam knjiga biće održan od 1. do 10. avgusta u holu Doma vojske. Prema rečima direktora Doma kulture učestvovaće desetak izlagača. Pirotski trubači orkestar Saše Pavlovića imaće koncert na trgu 2. avgusta. Sutradan u Pirot stiže dečji karavan. I ove godine mališane će zabavljati mađioničar, pantomimičar, žongler i klovon. Najznačajnija letnja kulturna manifestacija u Pirotu, 14. međunarodni folklorni festival, je od 7. do 10. avgusta. Ove godine ćemo imati goste iz Kostarike, Kolumbije, Rusije, Makedonije, uz naravno ansambal Doma kulture. Nažalost, umeđu vremenu u prethodnih par dana otkazali su nam iz Ukrajine. Pokušavamo da nađemo još jedan ansambal, vidjet ćemo da li ćemo uspjeti tome. Poljaci, Gruzici, Grci, vidjet ćemo, kažem, još malo vremena je ostalo. Pa ne znam da li ćemo uspjeti da dovedemo još jedan ansambal. Čak i bez još jednog ansambla mislim da će i ovogodišnji folklorni festival ispuniti sva očekivanja naših sugrađana i naravno nas kao organizatora. Folklorci će nastupati svake večeri od 20 sati na Omladinskom stadionu. Kao i prethodnih godina, ulaz će biti naplaćivan 50 dinara. Pre nastupa članovi folklornih ansambala predstavit će se Piroćancima tradicionalnim defileom gradskim ulicama.